Ćao parfemski manijaci, ja sam Viktor, dobrodošli na moj kanal ili dobrodošli nazad na moj kanal. Sa mnom je Branislav Lečić. Branislav, dobrodošli ovde Viktor. Hvala na pozivu. I sada ćemo da pričamo o parfemima. Mene prva stvar zanima, jeste kad sam vidio uopšte za brand Cosmetics Lab, ja sam saznao to preko vašeg parfema i sada sam čekaj, Branislav Lečić ima parfem. Mene sad zanima, verujem i sve ostale, kako je došlo do toga da Branislav Lečić ima svoj parfem? Zanimljivo pitanje. Rekao bi čovjek zašto, šta će sad i parfem. Ali ja mislim da je to kruna stvari. Da čovjek treba da razmišlja na način da zadovolji druge svojim radom, pa i sebe naravno, a da postoji nešto što bi trebalo da ostane neki trag i kad se ode iz prostora u smislu komunikacije i u smislu samog druženja. Da ostane neki dobar miris iza tebe. I ta činjenica da sam želeo da ostavim iza sebe još jedno čulo koje registruje taj miris, a to znači parfem, onda mi je došla ideja da bi bilo lepo kad bi ja imao jedan takav parfem koji jednostavno asocira na mene. I kad ja odem, ljudi kažu, pa ovo je Branislav Lečić, why not? A i samo ime je nastalo tako što je, pa zašto da ne? Da. Hajde da probamo i to. Jasno. I to me prilično radovalo i inspirisalo, tako da sam ja sa Cecom uspeo da se dogovorim i mogu da ti kažem da sam dosta dugo tragao za tim mirisom koji bi želeo da ostane iza mene. Da, to je inače drugo pitanje koje sam htio da se dotaknemo, to jeste kako je došlo do odabira, odnosno možda da preformulišem pitanje. Kako bi izgledao čovek za koga vi zamišljate da treba da nosi parfem Why Not od Branislava Lečića? Kako ga zamišljate? Pa, pošao sam od sebe. Znači, razmišljao sam, sigurno postoji, pošto sam javno lice, interesovanje u smislu i mog privatnog života i mog odnosa i sa drugim ljudima, a naročito sa ženama, kako bi bilo zanimljivo muškarcima da kažu, pa ja bih voleo da miriše kao Branislav Lečić. I ta činjenica me je naterala da u stvari dublje zaronim, pa čekaj, ono što meni prija, siguran sam da će da odgovara i drugima, ali ja tako tražim svoj identitet kroz taj miris, a ako ljudi prepoznaju to, pa oni će želeti da budu isto tako mirišljavi i da ostavi isti takav trag. I na tom principu sam i tragao za mirisima i to je trajalo, boga mi, jedno mesec i po dana. Ja sam sa Cecom analizirao razne stvari, ona mi je donosila, mi smo kombinovali i u tim nekim testovima došao sam polako do toga da ovaj miris koji naravno sam prvo probao, pa sam video koliko traje, pa da li mi on radi i posle, pa da li nešto izaziva u meni i na kraju smo izabrali jednu takvu kombinaciju koja se složila, evo baš u ovom parfemu Why Not. I sasvim mi je bilo logično kada sam pustio malo neki rok da se taj miris u stvari izaziva neku moju prijatnost. Ako je meni prijatno i ako uspe da traje, a on traje dosta dugo, kada se stavi, onda će to verovatno i drugima odgovarati. On naravno ima možda malo više, kako bih rekao, večernju notu. Nije on baš za dan. Ali sam rekao, pa dobro, poći ćemo prvo od toga, why not, da to bude night, je li tako? Da to bude nešto što je malo i pod senkom ili u nekom šta je iza zavese, u nekom alternativnom životu kada se sve smiri, ona svakodnevnica, pa šta posle. I to mi se vrlo dopalo i naravno otvorilo prostor i za ono što se sad tiče dnevnog ili što se tiče godišnjeg doba. Šta je to proleće? Šta je to dan? I već smišljamo novu kombinaciju i već smo u tom smislu daleko otišli. Ja sam čak i izabrao na jednu notu i taj novi parfem će se zvati Yes, kao odgovor na ovaj parfem. Why not? Sad evo i Yes. Da, to je dobar izbor, dobar put i evo vam novog mirisa koji je u stvari za dan i koji je moguće primeniti i na poslu i kad hoćete da ostavite utisak u toku dana na nekom sastanku. Jasno, hvala. Edo, baš mi je drago, sad sam baš inače to htio da pitam. Pre nego što se vratimo na Why Not, mene zanima ovako, vi lično, koje ste parfeme ranije, da li se sećate nekog koji ste koristili ovako ranije pre nego što je izašao vaš parfem, prosto kako bi vas ljudi parfemski upoznali? Koje ste parfeme, da li sećate nekog? Pa, jedan od parfema je bio stari koji se više ne proizvodi, a u Parizu sam ga kupio svojevremeno kad sam išao, Sauvage ili Sauvage. Sauvage. Od Diora. Taj, bravo. I dalje se proizvodi, sva hvala Bogu. Ja nisam uspeo da ga nađem, ali sećam se da kad sam ga prvi put uzeo, da mi je nekako izazvao neke čudne emocije, ima neku notu sena čak. što mi je potpuno revoluciju u mirisu proizvelo i
probao sam ga i video da na moje koži jako dobro radi i onda dugo vremena sam ga koristio, ali kao što smo malo prepričali, svi se nekako vezuju, jel tako, u svom životu za neki parfem ili u određenom trenutku. I naravno da sam ja u tom nekom prvom svom mladalačkom dobu bio vezan isključivo za jedan parfem. Ali onda sam počeo, kako i proizvodnja i ponuda na tržištu bila veća, da malo eksperimentišem, pa sam se tražio u raznim drugim, od Bossovih parfema do Diorovih, sada da se setim tačno, na Cardenovih takođe. Bilo je tu nekih parfema koji su mi izazivali onako odbojnost u prvom trenutku, a onda su se vremenom pokazali kao dobri. Neki mirisi koji su, Fahrenheit, na primjer, je bio taj. Svaka čast. Koji je odjednom izazvao neku, na prvi pogled, šta će mi ovo a u stvari, posle toga otkrio sam da je on toliko specifičan da apsolutno izaziva pažnju, istog sekunda kad se stavi. Da, eto, ono što je zanimljivo, ja sad imamo tu, da kažem, sličnost da ja prvi put kada sam pomislio taj parfem, govorim o Dior Fahrenheitu, meni je to bilo neverovatno i šokantno i zaista mi čak mi nije ni prijalo u početku. On je inače napravljen, ste to znali, sa idejom da miriše na naftu. Da, tako je bilo. Zato sam i bio u prvom trenutku, ko će ovo staviti, kao šta je ovo, da miriše na naftu. Ali on ima neverovatan neki ton koji me posle sve više vezao. Apsolutno. Meni je trebalo 2 godine da se ja naviknem na njega i sada mi je to jedan od omiljenih parfema i uopšte ne osjećam tu, da kažemo, odbojnost koju sam u početku. Tako da zaista to jeste, i ono što je zanimljivo jeste što ste pomenuli taj osovaž, on, kako bismo ga preveli na srpski, žilava voda, to je bilo, da kažemo, za muškarčine, 60-ih, kada je to nastalo, tako da zaista mogu da zamislim to i sva sreća i dan danas se pravi, tako da iskreno mogu da povežem da je Why Not bio možda malo, pošto inače to osovaš cvetno-citrusni parfem, zeleni, da malo vuče inspiraciju od njega, tako da eto neke poveznice. Jeste. To znači da ja u svom nasleđu, da tako kažem, evolucije mirisa, sam došao i do toga da potražim onaj parfem koji verovatno ima neku vrstu sublimacije do sadašnjih mojih iskustava. A da bude stvar zanimljiva, ta neka istraživanja vezana za taktilnost, čulnost, su se proširila, pa sam vremenom posle toga upoznao, na primjer, i pića, viskije koji su mirisali na naftu. Te neke čudne viskije koji su na suvo meso, neverovatne stvari koje su ljudi proizvodili i koje mi se učinilo kako se ovi bezobrazno igraju, razumiješ? A bilo je zaista uzbudljivo, jer kad sam bio u Australiji, na primjer u Adelaidi, sam upoznao jednog čoveka, gospodina, koji je bio na predstavi, pa nas je zvao posle toga glumce na prijem, to jest kod njega kući, i onda nas je ponudio sa jednim viskijem koji sam prvi put pio u životu, koji imao neverovatan miris, to je bilo nešto potpuno neverovatno, prosto nisam, on ima alkohol, ima osjećaj viskija, ali ide kao da je dimljen. Razumem. Dimljeni viski. Razumem. Kao da jedete dimljenu pršutu ili ne znam. Da, jasno. Fenomenalno je bilo. To je zanimljivo, sledeći put kad bude bilo prilike se vidimo, postoji baš parfem koji baš ima tu notu, mi ga zovemo 1. maj parfem, zašto miriše na roštilj, odnosno sa 1. maja, zaista je tako, tako da eto, zaista čudo sa parfema. A sada se vratimo na Why Not, mene zanima konkretno kako je došlo baš do ovakve kompozicije, odnosno tu imam, znači, eto, i cvetnih i slatkih parfema i tako da, ovo je više neka otmena nota, ako smijem da primetim. I zanima me kakve su bile reakcije ljudi kada su saznali da vi imate parfem i generalno kada ga osete na vama, pošto verujem da to isto zanima. Pa ja sam se malo pravio mutav kad sam stavio taj parfem i rekao sam, sad ću da ga testiram sa ljudima, neprekidno ću stavljati njega i ništa drugo i pokušat ću da vidim kako ljudi reaguju. Posle izvesnog vremena, naravno žene imaju najveći njuh za to, posle izvesnog vremena one su prosto, pa šta ti je to, pa kako to, pa ti stalno mirišeš nešto, pa šta? I onda su se sve prilazile da još više osete taj parfem i vezale se, što je zanimljivo, počele su da očekuju da ja tako stalno, onda sam pravio trik, pa ne stavim nikakav parfem, a one pa što pa, znaš, sjajno. To je divna igra. Mislim, parfem pruža mogućnost za jednu komunikativnu igru koja ne mora da ima svoj cilj, da ti budeš sa nekim. Nije samo to ideja, nego je da ostaviš utisak i na kraju krajeva da to bude i tema za igru, za razmenu. I to je ovaj parfem Why Not sa mnom uspeo. Tako da me sad jednostavno, ne samo to što kupuju taj parfem, ne samo što traže, ja sam ove parfeme mnogima poklonio i sad su se oni vezali. Oni prosto sad pitaju već, a šta je sad za ono što si nam rekao za proleće?
hoćemo taj dnevni da vidimo. I jedva čekaju, a ja mislim da će u martu da bude taj Yes, koji će u stvari da otvori još jednu novu priču. Odlično, eto jedva čekam da probamo, pa ćemo da vidimo. A imamo i treći koji će doći kao kruna svega i taj treći ćemo da definišemo, još uvek ga nisam definišao, ali znam kako će se zvati. On će se zvati Action. Action, znači why not, yes i action. Tako je. Odlično, znači imamo taj triumvirat, možemo da očekujemo pa ćemo vidjeti kada to bude došlo, sigurno ćemo pričati o tim parfemima. I za pred sam kraj hoću se dotaknem jedne teme, a to jeste ovako, više malo filozofska. Kako vi vidite važnost parfema generalno u životu? Zašto je važno da čovek ima svoj parfem, neki moćan koji će se on asocirati s njim i prosto imati tu neku dodatnu, da kažem, auru moći oko sebe? Ja bih ga povezao sa glumom. Na način koji ćete vrlo brzo prepoznati. Svi, kad govore o glumi, većina sveta, govorimo, znači većini, ona doživljava glumu kao laž. Kao, nemoj da mi glumiš. To prike nemoj da mi lažeš. Zato što većina ljudi glumu spontano primenjuje u životu, a da toga nije svesna. Kad hoće nešto sakrije, kad hoće nešto da drugčije predstavi, kad hoćeš nekom da se dodvoriš, kad hoćeš nešto da postigneš. A kod nas profesionalaca gluma uopšte nije laž. Naprotiv, kod nas nema sakrivanja. Gluma je jedna vrsta istine i razgolićavanja te istine. Mi mnogo vremena potrošimo da bi došli do te istine, kad je u pitanju karakter, kad su u pitanju međuljudski odnosi i neke životne situacije koje to traže. Tako da ja to povezujem s parfemom. Kako? Zato kad vi hoćete da sakrijete nešto, kako vi mirišete ili imate neku nesigurnost, vi onda stavite taj parfem, a da ne vodite računa da ste čisti, oprani, nego ste još uvek u nekom znoju smradu koji se sakriva parfemom. To uvek ne ostavlja dobar utisak. Ja znam da razlikujem kad je neko čist stavio parfem, a kad je neko na svoj znoj i na svoj privatni miris stavio parfem. Mislim, kad kažem privatni miris, mislim na onaj neodržavani. Razume se. Sakrivanje je laž i tad parfem služi da se nešto slaže, ali se on pokaže za dobar nos. Ali onaj deo priče koji mene zanima jeste da čovek parfem doživi kao jednu evoluciju svog postojanja i svoje duhovne želje da ostavi dobar utisak. To znači da pre svega mora biti održavan, da vodi računa o higijeni i o sebi, pa onda je ovo dodatna vrednost. To je neki višak, to je onaj višak sjaja, što bi se reklo, koji ostavlja utisak. Jasno, odlično. Mislim da je ovo zaista, da kažem, nešto što nisam do sada čuo da neko posmatra na taj način parfem i mislim da je super da smo imali ovo sada na traci. Ono što me takođe zanima, opet za sam kraj, jedno bonus pitanje. Bliži nam se 8. mart. Koji parfem od Cosmetics Laba biste vi preporučili za žensku osobu ili eventualno poklon ženske osobi od strane muškaraca? Aha, da muškarac bira parfem za ženu. Da, od ponude Cosmetics Laba. Aha, pa tu ne bi mogao da budem siguran i da kažem, jer se ja nisam bavio izučavanjem kako to žene na sebi. Taj deo priče sam ostavio da to bude spontani susret sa osobama, koje onda se zainteresujem da pitam koji je to parfem. Mislim da sam ovde razmišljao kod Why Nota više za muškarci. Šta njima prija i šta bi na žene ostavilo utisak. A možda će baš ovaj treći parfem o kome smo pričali, to je Action, biti usmeren na to da onda žena kaže ja hoću ovako da mi miriše muškarac ili hoću eventualno, ja mislim da bi tu se potrudio da to može da bude i ženski parfem. Unisex? Jeste, unisex parfem. Zato što taj miris može onda da bude šifra za susret. Zato se zove Action. Odlično, mislim da je ovo sjajno, da kažemo, da završimo sa ovim. Znači imamo da očekujemo, šta smo rekli, Yes, naredni parfem. Sledeći, da. Sledeći i onaj eventualno u budućnosti Action koji će biti možda unisex. Tako je, ja se trudim da tako bude, ali mi nekako kroz taj trougao ili kroz te 3 tačke završavam priču koja mene u parfemima zanima. Odlično. Još jednom bilo mi je veliko zadovoljstvo što smo sada pričali. Sada ćemo da završimo video. Naravno, vama ako se dopao ovaj video, obavezno ostavite like i ako hoćete da pratite moj rad, obavezno kliknite dugme subscribe. Ja sam Viktor. Leka. A mi se vidimo u narednom klipu. Why not? Ćao.